Ja vam želim mnogo zdravlja, najpre radosti i osmeha. Ako imamo ovo, imamo sve. Ja sam tu večeras ispred Saveza knjižnika Autodidaktičara Sijanja Ograna Beograd i da vam se predstavim sa pesmom. Samo znam ovu pesmu što sam posvetio ovoj osobi, što reče Toma Zdravković, sinoć u filmu, živeće malko duže od mene. Jedne hladne zime, bila je hladna zima, tiho sam koračao, sa tobom u mislima, po lepom sam te zapamtio. Čuo sam vapaj neki, slušao sam kako cvili, prišao sam lagano, imao sam šta da vidim. To je bila ptičica. Da, ptičica. Stajala je naspram mog lica, primetih da je ranjiva i da je pomalo stidljiva. Odmah sam je dohvatio. Brzo sam je udomio, ranu sam joj izlečio, mnogo sam je usrećio. Ptičica je iz mojih ruku odletela, otišla je zauvek. Nije se više javila, možda je tako ona htela, ali je veliki trag u meni ostavila. Nek nas povezuje ljubav. Šta nas povezuje? Povezuju nas vedrina i čista duša. Iskrena emocija, umiljati osmeh. Povezuju Sava i njena obala. Mostovi prijateljstva koji krunišu našu ljubav toplim zagrljajem. Šta nas još povezuje? Povezuje nas vreme gorko što postaje iza nas, zakasnela ljubav, strah od izgovorene reči volim te. Šta bi ti rekla na sve ovo? U iščekivanju tvog odgovora ne daj da nas povezuje i tuga, nego radost i sreća koju smo zaslužili. Uvek i zauvek neka nas povezuje ljubav.